Ove godine nije bilo dovoljno padavine koje bi pogodovale razvoju mladih biljaka, pa je svako čuvanje vlagi u zemlji jako bitno. Te kulture treba okopavati, znači kultivirati, oni tako i zovu okopavine. Čim bude nekih, znači čim oni niknu, ako se sad poslove kiše koje je nekih 25-30 litara bilo, stvori se pokorica, treba uraditi kultiviranje na svim kulturama, a naravno posle toga uraditi zaštitu na zeleno. I bilo bi dobro posle nekih 20-ak dana od toj zaštite da se uradi još jedno kultiviranje, s tim što kod kukuruza može da se uradi i prihrana sa prvim kultiviranjem, dok kod suncokreta i soje to nije bitno. Kultiviranjem se otvara zemljište, a to znači da mikroorganizmi mogu nesmetano da rade i stvaraju organske materije. Ovo je jako bitno za soju jer se na taj način usvaja azot iz vazduha. Pored toga treba uraditi folijarnu prihranu sa đubrivima sa više kalijuma koja mogu da poprave kvalitet zemlje, a samim tim i povećaju prinose žitarica.